Da jeste bre ljudi, evo nas ponovo na Miha Games i danas nastavljamo sa Minecraftom. Ovo stala kiša od prošlog videa, pa to je super. Ja, nedavno ona kiša iznervirala, znači stalno pada, znači čoveče, ne da je dosadna, nego ono, baš je dosadna. Ali imamo da nema negdje, kako se zove, onih čudovišta, da imamo da možemo nekog da ubijemo. Također, mogu bi za danas da uradim nešto novo. Provalio sam još neku novu foru, to ću vam kasnije pokazati. Ovdje imamo neku lišć i ja, ne, doći će. Ne, moram da zvijavam ovo. Ja, ne. Zašto mi ja dobro izbjegavam? I aha! Ne zezaš da sam opet umri, da me opet ubio onaj kostur. Gdje mi je sad kuća, to Bog sveti zna. Gdje mi je kuća sada? Jaba. Što je ovo? Ne. Ja pada. Što je ovo? Beži. Što je jedno? Vidi šta ih je. Vidi pauk. Ne. Bežite od mene, bre, pustite me, bre, idem u svoju kuću. Ne, ovaj me neće pustiti. Ajde, pukni ovaj, neka ga ubije. Ajde, pukni. Pa rasturi ga, pukni. Ne mene da ubiješ, nego njega. Jao, čoveče. Taman uzem lepo da snimam i zadesi mi se ovo. Znači da dođe ova čudovišta i da me upucaju. Sada, ja mislim da je kuća tamo. Čekaj, je li ono moja kuća? Mislim da jeste. Ne vidi se baš lepo odavde. Sad kako je da se spusti, moram okolo. Jer ovo, čoveče, mnogo je strmo ovde. Ovde je mnogo strmo, bukvalno kao jedan zid i samo neka padina, ja bežim. Gorite, braja. Gorite pakla na gore. Vidi po numeru. Ajde da se uberamo na nas. Opa. Dođi. To je to, ubili smo i njega. Dobili smo neku kožu. A dobro, možda će nam trebati kasnije to. Ne znam, nemam pojma. Patka. Nećemo patku da diramo. Opa, što je ovo? Vidi rupa. A to ona bomba što pukla. Pa napravila ovu rupu. Izgleda da jeste. Ne znam. Vidi. Što je ovo? Ja, pa znam. Pa to su moje stvari. To kad me ubije onaj. Sa strelom onaj. Ne znam ni kako se zove. Nešto na S. Kad me on ubio, to se desilo. Mogli bi mi da zatrpamo ovu rupu? Ajde probamo. Opa. Ja, šta radim, čoveče. Ja sam neprecizan. Opa. Dobro. Ajmo ovdje sve da postavimo. Da bude sve to ravno i lepo. A ne onako da bude skroz neravnomerno, to sam to reći, ali sam se zbunio. To je sad dobro, mislim da treba više ništa da sravnamo. Beži brličići. Idemo sad mi u našu kuću. Sad ono šta radi ovdje na zemlju, ali ne, sklonit ćemo je. Znači, kao što sam rekao, kasnije kad napravimo sve alate, u planu mi je ovo drvo da sravnamo. U ovoj epizodi sam mislio još malo da proširim kuću. Mislim, još imam svoj vis, znači da gradim. Da, ali htio sam vam pokažem nešto, znači što sam skontao jednu foru. Uzmemo, uzmemo ovo,
napravimo daske, stavimo, kako se zove ovdje, ovo, pošto ja sam vidio da neki ljudi imaju ovdje 9 komada, a ja imam samo 4. I pitao sam se šta to znači i skontao sam da oni to prave na zanatskom stolu. Znači imamo zanatski stol, opa, zanatlija, pa hvala, čekaj da imamo dostignuće. Gdje su dostignuće, evo ih. Evo ga. Napravi radni sto od 4 bloka dasaka. Napravili smo. Opa, imamo još ovdje nešto. Vreme je za farmu. Iskoristi daske i štapove da bi napravio lopatu. Dobro. Onda imamo posljednju laž. Speci hleb, dobro. Ovo vreme je za rudnik. Iskoristi daske i štapove da bi napravio pijuk. Dobro. I imamo ovo. Vreme je za napad. Iskoristi daske i štapove da bi napravio mač. Kao što vidite, možemo da napravimo neke alate, ali ne bi ja sad u ovoj epizodi da radim, jer nego sam mislio da proširimo još malo kuću u vis. A za to nam treba drveta, znači treba nam daske, da bi mogli još jedan sloj u vis da stavimo za našu prelepu kućicu. A kasnije ćemo i doređivati i raditi ono što treba već, pojma nemam. Znači, ne znam, odavno nisam igrao Minecraft, to mogu da vam kažem. Imam jedno mjesec dana. Imao sam mnogo velike obaveze, ali od sad ću biti slobodan i češće ću snimati Minecraft. Ono tipa svaki dan ili svaki drugi dan, vidjet ću. Znači vidjet ću. Sam ja ne smijem baš daleko od moje kuće jer mogu da izgubim. Znači kao što sam onu moju kuću, ne znam, mislim da mi je u ovom tamo smjeru. Sjećam se da sam je izgubio. Ne znam, to je bilo još na početku kad sam krenuo da igram, ali nema veze. Nema veze, ona je sad tamo stoji valjda, ne znam, ali ja ću da napravim novu kuću. Znači, krenuli smo iz početka. Gdje nam je drvo? Evo ga. Imamo ovdje drveta, ajde da napravimo nekoliko ovih dasaka. Da možemo da stavimo još jedan sloj u vis. Ajde se ovo da pretvorimo. Tako. Ajde, ovo što mi ne treba, ovo mi neće trebati. Ajde da radimo. Idemo ovdje od ćoška. Znači, idemo još jedan sloj u vis. Opa. Idemo. Ajmo dalje. Da postavljamo, ne znam da ću imati dovoljno. Ali mislim da imam još, tamo kako zove u onom drugom dijelu. Drvo. Drvo se ne smeta, morat ćemo to da skratimo nekad kasnije. Čekaj, imam još. Vidi, imao sam i ovdje. Nema se, ajde sad. Da gradimo, ne, što je ovo? Aha. Dobro. Mislim da je to dovoljno. Mogli sad nekako krov da napravimo. Šta mislite? Kako se krov pravi? Mislim da samo ovako možda postavljamo. Da, bit će samo to tako dobro. Samo ne vjerujem da će imati dovoljno drveta, tako da ću morati da idem još drveta da uzmem. Također sam teo ovaj zanatski sto da stavim ovdje u ćoš. Ne znam što sam pravio još jedan, ali ako za svaki slučaj. Ako mi se ovaj pokvari, ako ga polomim, da imam i ovaj drugi. On neka mi stoji, pa evo ovdje. To će bude super. Šta sam sad teo? Ajde uzmem malo drveta. Uzet ćemo malo drveta da završimo krov od naše kuće. Jer ono što da ne. Ajde bre, kopaj bre, cepaj drva. Treba dva.
Kako da se nešto izbagalo, drugo treba nam za zimu drveta. Cijepaj. Opet neka muzika šašava. Opet neka muzika. Ja. Također sam vidio da je Serbijan danas trebao da igra Minecraft. Znači, izbacio je prvu epizodu Minecrafta, tako da možda ćemo igrati onako i zajedno. Možda ćemo igrati, on će da izbaci na YouTube kanalu, na njegovom, ili ću ja na svom. Ajmo sada da uzmemo ovu hrastu. I da uzmemo daske, da napravimo krov. Ajde bre, ajde brže, nemojte prije. Ovako, samo da ne, htjela kažem samo da ne pogrešim, ja ću pogrešio se. Morat ćemo također da skontamo kako možda napravimo krevet, što će nam krevet također dosta trebati. Ali to ćemo na terare. Evo samo prvo da završimo ovaj krug. To ću imati dovoljno, nadam se da hoću. To je to. Završili smo sa našom kućom, vidimo kako to spolje izgleda. A dobro, samo ovdje još vrata nekako da napravimo. Vidjet ćemo kako može to da napravimo. Jer sad ja primetio nešto, ovdje je koža od trulo mesu. Ajmo, možda pojedemo to, vidimo da smo gladni. Možemo. To najao sam se sad. Sad sam se dobro, samo ne znam da li bih ja smio da jedem ovo trulo meso. Nadam se da mogu da jedem, da mi ništa neće faliti. Pa tako da ništa, to je to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste pratili i ovu epizodu Miha Games Minecraft. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav ljudi!